Риге. Сацвио се као гост екипа Донји Срем из Печенаца и домашин Раднички. Екипа Донјег Срема добиће следећи састав у број 38 Белић, 3 Јосимов, 4 Буковар, 8 Букорац, 13 Зец, 1 Теофанов, 14 Лакић Пешић, број 15 Лукић, 18 Шкорић, 19 Јанковић и 22 Терзић. Rezeni način, 12 Kovačević, 6 Prljević, 9 Zeljko, 21 Baranović, 25 Milovinović, 44 Milovinović i 99 Marčeta. Kapitan ekipe je Miloš Kosinu sa brojem 3. Trener ekipe je Bogić Bogićević, zvanično lice je Dragan Despotović, pomoćni trener Vlada Majić, lekar dr. Branislav Grujić, fizioterapeut Miloš Grujić, pomoćni trener Igor Vučović. Ekipa iz Beograda. Rezervni sudije Ninoslav Spasić iz Surdulice. Delegat Rukometnog saveza Srbije Dragan Benčić iz Pirota. Pre početka utakmice, poštovani gledaoci, pozdravite vaterpoliste Naisa koji danas prisustvuju u utakmici i koji će sutra odigrati i odlučuju utakmicu za ovo više na takmičenje 20 sati na rezervu u Nišu. Pozdravite i rukometaše Železničara koji takođe prisustvuje današnje utakmice i pozivamo vas da u utorak se isma jedničke, vojske, političke i bilo kakve druge netrpeljivosti i da u tom smislu navijate za svoj klub fair i sportski.
Završena je utakmica, najviše na rezultatu 1-1, pozdravljamo pobednika Gornjeg Sveta Radničkog. Poštovani gledaoci, vama hvala na posjeti i prijatno.